Često se na mrežama vode oštre diskusije, pa i svađe oko toga koji je srpski akcenat najispravniji. Momci iz Kruševac Geta su obesmislili sve te dileme, jer su njihovi skečevi i njihova popularnost najbolji dokaz da ljudi vole narodski naglasak. Pa samo se vratite unazad malo od Žikine dinastije, pa naše čkalje. Svi su to ljudi koji su u filmu govorili narodskim jezikom, što mi volimo da kažemo. Tako da ta komika, što mi kažemo prostodušan humor, baš i leži u tim takvim izgovorenim rečenicama i u takvom akcentovanju. Dragane, šta ti je bre? Šta si se zabio tu pa zemaš ove mlade devojke? Misliš da ne vidi? Jer ti čuješ bre da ona zadrža njeno prezime? I to me zaboli. Bolite dupe, a? Nikad ona Jovanović neće da bude. Pusti me bre da se veselim. Ja uvek kažem, ja volim što pričam ovako, volim što je prihvatio narod, mislim, ima da nalazimo često i na komentare, kao, mnogo su mi cool, mnogo su mi super, ali me nervira njihov akcenat. Pa da li te nervirao Gidra kad nešto kažu o Žikinoj dinastiji ili ne znam čkalja, nego si se smejao kao lud na to. Mada, mislim, ono, 99% ljudi podržavaju i smešno im je i baš vole što smo takvi kako jesmo, što smo naši na kraju krajeva. Mi smo obični ljudi kao svi drugi. Držimo balans između neba i zemlje. Držimo se dobro. Čale, imaš 30 dinara do prvog. Slušaj me ti, moramo bavimo jedan muški razgovor. Čale, ja imam 30 godina. Da, ali za to nemaš 30 dinara. Sedi ovde da te pitam nešto, jel? Ili imaš ti neku devojku, magarcu jedan? Ne, čale. Danas ja mnogo zameram stvari koje i u našim serijama i filmovima nema više tog lakog, prostog humora, životnog humora da nasmeje ljude. Nekako mi je sve previše dirigovano, što mi se ne sviđa, nekako imam utisak da su glumci ko navijeni, da ono, daš mu tekst, aha, radim to, vežbam dva puta ispred ogledala, to je to. Nekako mislim da nema te spontanosti i te improvizacije koja je nekad bila kod naših tih old school glumaca. Ali dobro, šta da se radi, valjda će i to nekad da se vrati. I mora ti se požalim, Nikola, da nas mi pokazivo nešto ovako. Pa to se bre on šali bre, šta ti? Nekad ću pitati na Zoricu Kolšnicu. Plaže bre, ćale bre, nisam pokazao ništa. Plaže ti otak što ti napravio takvog šuntavog. I puši. Mi smo zapravo krenuli sa tom pričom onako da ne postignemo ništa sa time. Nismo imali pretenziju da nam cilj u stvari bude sama popularnost, ali svakako je ona došla sama po sebi. Prepoznaju nas ljudi i mnogo mi je drago, to je znači znak da radiš nešto dobro, kad ti neko priđe da se slika s tobom. Uvijek ima smešnih situacija, ali uglavnom nas ljudi teraju ono, ej, ajde brate, ono iz onog skeča, ajde, kao je, odlumi mi, izimitiraj mi. Ručak, ajde! A taj, splešamo sam se kako, pa evo ide, majka! Pa šta ima da se jede? Zorane, gde su ova deca, će oni da dođu da ručuju, pa neću ja njih cijel dan da čekam ovde. Idi ih zovi bolje nego ja da im ulazim tamo u sobu. Ova Sampdorija ne može da da gol nikom. Izlazite da ručujete ako vam ja uletim, ni neće da vam budu slatka, odmah! Iskreno da budem, iznenadila nas je zaista sve to kako je krenulo kao lavina. Odjednom, dosta je to poruka, dosta je to mailova, dosta je to nekih i poslovnih ponuda. Nemoj da učiš, igraj igrice i uživaj. Ako od mene nećeš tako još dugo. A dobro je da padaš to dete. Pa ne mora svako da završi fakultet. Nije svako predodređen da studira. Evo je i ova velika majka. Pa to si dio njega napravila debila. Nemoj sine, ja ću. Šta ćeš sad s njim? Da ga raniš ovdje ki truta? A da li ostvarujemo neku zaradu? Pa mislim, hvala Bogu, ostvarujemo ono. Treba mi od nečeg da živimo. Bitna je ta suštinska poruka, to je da nema veze iz kog je grada čovek. Mi baš upravo to pričamo, da može da se uspe i ako nisi iz Beograda. Nije Beograd, ne znam, centar za uspeh. Da tamo ako hoćeš da uspeš, odeš u Beograd i ti si uspeo. Šta je zapravo uspeh? Otići u Beograd? Ne. Ostati prisedan ili na zemlji, gde god da si. Beograd nije Srbija, znači Srbija nije samo Beograd. Dobro jutro, ljubavi. Umoranoci si. Gde si bre ti do sad? Si mi kupio alepu papriku? Ja sam to zaboravio. I što ti misliš sad da napravim zapašku sa parmezanom? Kruševac Geto ima za cilj da se čovjek oslobodi, da nema potrebu da omalovažava drugu, da pošto potom na internetu ili bilo gde iza tastature hejtuje ili mrzi nekoga, nego jednostavno da bude čovjek u svakom smislu te reči.
Majka, imam dečka. I jao, si kupila test. Kaki bre test, šta pričate vas dve? Ma test iz hemije bre treba da polaže dete, gledaj tamo svoje posle. Nemoj bre da kupuješ test, nego uzmi sedi i nauči to bre, aman kako te nije sramota, to je kriminal. To je bilo to od mene, ovaj, volimo vas sve, pozdravljamo, nastavite da nas pratite, veliki pozdrav za Mondo i ćao. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja.